Olivera Nedeljković, preko 100 gora i 300 plavih mora. Nijedno putovanje nije bilo toliko kratko da zajapurene i zagrljene na zadnjem sedištu automobila sestre i ja ne bismo stigle da otpevamo omiljenu pesmu. Naši čisti glasovi i pesma o lisici koja se razbolela bili su važniji od samog druma, koji se bilo da je bio makadam ili autoput pružao pred nama. Pesma je bila bitnija od drvoreda koji su se klanjali špalirima svojih senki, pored kojih smo promicali, značajnije od zdanja podignutih od fasadne cigle i tajnovitija nego kapije od kovanog gvožđa, kroz koje su radoznale puzevice pomaljale svoje ružičaste glave. Pesma je bila ono zbog čega smo, u stvari, i sedale u kola, sklanjujući pogled iza širokih i snažnih tatinih ramena, od svega što bi nas moglo uplašiti ili rastužiti na putovanju. Od pregaženih ježeva do prosjaka čije skutove posivele od drumske prašine raskopčavao jesenji vetar. Od nahjerenih i trošnih kućeraka čije je krovove zauvek naselila zelenkasta mahovina, pa sve do pripitih skitnica koje bi nas veselo pozdravljale podizanjem lovačkih šešira. Prestizao bi nas, a da zanete pevanjem to nismo ni primećivale, i onaj svet pred kojim nije bilo nužno sklanjati pogled. Čas bakica zabrađena tufnastom maramom, koja je, uprtivši tešku kotaricu od vrbovog pruća, hitala izlokanim putem. Čas bi proleteo plotus koji je u plavom loncu, i nad svemu što je neveselo i rugobno, cvetao žuti prkos. Čas bi kraj automobilskog prozora minuo dečak koji je na dlanu nosio još uvek toplo, pirgavo jaje. Svet je promicao pored nas, a mi smo pevale iz sve glasa, jer lisica se razbolela i treba joj priteći u pomoć. Valja što lepše i što brže otpevati pesmu da bi lisac stigao da upregne svoju dugouhu zapregu, da bi kočija najzad krenula i da bi lek stigao na vreme. I čim bismo stigle do kraja, pogledale bismo se i ja bih kretala iz početka. A mlađa sestrica se pridruživala. Razbole se lisica, suši se ko grana. Roditelji bi uzdahnuli i ne stigavši da nas zamole da makar promenimo pesmu, da zapevamo ono najlepšoj mami na svetu ili bilo koju drugu, ali avaj, lisica se razbolela i ako pomoć okasni, možemo je, drhtala sam, ugledati negde u travi nepomičnu i... Nisam smela ni da pomislim šta bi dalje moglo da bude i zato sam pevala ja, želeći da zaglušim onu užasnu slutnju da sve ima svoj kraj i da iz naših života mogu nestati čak i bližnji i da se na njihovom mestu odjednom može ukazati praznina koja se nikada i ničim ne može ispuniti. Svetla i prostrana, nalik onoj osunčanoj čistini iza šumaraka pored koga nas tata upravo vozi. Drhteći jednom sam prošaputala tako da me mogla čuti samo sestra, sva nežna i bleda, tiha kao da u sebi čuva svu mudrost sveta. Bojim se da ne umre. Stalno od toga strepim. O kome govoriš? Pitala je. Pa o lisici. Prošaputala sam pomalo začuđena što ne delimo istu misao. Sestrine lepe zelene oči blesnule su nakratko lisičim sjajem. Pa ona nije bolesna, samo se prenemaže da dobije hranu. Zastala sam u neverici. Zar je moguće da ništa nisam shvatila? Zar je moja lisica obična lažljivica? Zar je i mene prevarila kao što neprestano vara sve životinje u velikoj knjizi basni? Jeste prevarantkinja jedna. Žestila sam se kasnije nad knjigom u kojoj sam pronašla svoju omiljenu pesmu pod naslovom Lek. I zauvek sam tog dana, pokušavajući da dokučim istinu o lisičoj lukavosti, zapamtila ime pesnika koji je napisao tu poeziju, kroz koju se putovalo vedro i lako kao kroz bajkolike predele, kroz koje nas je tata vozio. Momčilo Tešić. Sigurna sam da bi danas i moja mala velika sestra prihvatila pesmu koju bih počela da pevam i da me uopšte ne bi pogledala onako pronicljivo i strogo kao nekada. Možda bi nakon podsjećanja na trenutak u kome mi je otkrila strašnu istinu samo odmahnula rukom i sa uzdahom rekla: ti se sećaš baš svega što je bilo. A ja ću joj priznati, sve češće se sećam i onoga što nije bilo. Jer ja u stvari sve jače želim da ubedim sebe kako moje sažaljenje nije izigrano, da se svet ne pretvara kad prolije krupne suze i kad mu poverujem da je nemoćan i slab i da naivnost nije nešto zbog čega ću morati da spustim pogled i zbog čega će me obliti stid,
da je moje davnašnje beskrajno poverenje u pesmu i sada jedina preventiva onoj opakoj, neznanoj bolesti koja me sve jače steže. Zato unapred pristajem da budem obmanuta, spremna da u zanosu pređem onih 100 gora i preplivam onih 300 mora, koja se i sad plave, otud iz mog detinjstva, na onom mestu gde se još uvek može oporaviti duša.